Rano ranije od Seuraške jutros je dočekalo 10 stepeni Celzijusa, a tokom dana temperatura vazduha je porasla samo za 2 stepena. Na Kopaoniku jutros plus 4 stepena, kao da smo u kasnoj jeseni. Prema izgledima vremena za 7 dana, u Srbiji će se do nedelje zadržati promenljivo oblačno i sveže vreme, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Konkretno, u subotu i nedelju postepeno toplije i sunčanije, a kratkotrajni pljuskovi će se javljati samo ponegde, uglavnom na jugu i zapadu zemlje. Početkom sedmice pred nama biće sunčano i sve toplije vreme. Temperatura će u ponedeljak u većini predela biti oko i malo iznad 25 stepeni, a od utorka krećemo u leto. Temperatura oko 30. podeoka Celzijusove skale. Inače, prognostičari tvrde, srednja minimalna temperatura vazduha u junu imaće vrednosti u granicama višegodišnjeg proseka, a srednja maksimalna temperatura vazduha u junu biće upravo u granicama višegodišnjeg proseka, tako da se možemo nadati lepšem vremenu i toplijim vremenskim prilikama.